Dobro večer. Niski sam da reče. Dobro večer. Niski sam da reče. Dobro večer. Dobro večer. Niski sam da reče. Dobro večer. Dobro večer. Oh, kako je. Šta se ovo zbiva? Idem malo da prošetam. Čuo sam sinoć da se ovdje nešto čudnovato dešavalo. A gde je taj prokleti nilski slon? Oh, evo me, stižem, ali se ne vidim pošto je tu došao koala. Ali, zdravo koalo, šta si ti u stvari? Što ja sam došao samo da vidim da si ti tu, ja u stvari tražim svog tata koalu, a on je otišao da kupi cigare. Mislim da sam video tvog tata koalu, on je otišao da kupi cigare. Evo ga stiže, tata! Zdravo! Otkud ti ovdje, sine, ti ne pušiš cigare? Zdravo, tata Raško! Hoćeš li nam suditi i igramo u neku utakmicu kao deca u školi? Igrat ćemo, ali samo ako dođe moj drug Zorijan da igra s vama. Gde je on? Kad će on doći? Ne znam. Društvo, idem ja po Zorijana. Brzo se vrati. Odo ja. O, zdravo ljudi, jesam li ti jelo ne govorio, divno jelo, ovo sam ja i malo ko. Šta ti je? O, zdravo, kako si? Evo, fino. Ne dođeš kod nas u kristalovu šumu da se borimo protiv kralja čačkavica. Oh, naravno, samo šta? Šta je to? Ja sam strašni otorinolarinosorog. To je bila ta epizoda. Kako ide pesma? Ne mora da speva, Mi na belom jastuku i u sobi pokraj starog panja. Stari panj, u sobi na jastuku, dobro vreme da se lepo sanjam. Laku noć, laku noć, Laku noć. laku noć, laku noć, laku noć, Laku noć. laku noć, Laku noć. laku noć, laku noć.